Jel smo počeli? I počeli ljudi, znači imamo Minecraft, ja sam malo počeo u Monsteru. Žao mi, trebao sam od početka, ali zaboravio sam. Nisam ni htio da snimam tamo. Ali sad mi se snima mnogo. I sa mnom će biti tu neki gost. Koji gost, bože. Hajde. Evo ga, tvoj brat. Moj brat. Gdje ti je kuća, alo? Ja sam ovdje malo lišio TNT-om. Da, ja sam gledati gradi kuću, vidite kolika će biti. Na vrhu mi je džakuzi. Bok. Šta? Sada je tugi. Kako izgleda moj. Šta? Kako izgleda moj. Pokazujem, evo ga. Tek je sad počeo. Vidite, juče ja počeo ovo. Dobro, bio sam išao na trening, pa nisam mogao da stignem. Snima. Ja ovo sam krati. Ja sam kreativ, pošto mrzelo me da skupljam emerald blokove i diamond. Jednom, na kompu kad sam igrao... Lepi su i kvarci. Ja! Sagradio, brale, preko oblaka kuću. Nije mi trebalo, dobro, trebalo mi 5 dana. Na vrhu mi je bio ono... Znaš što, nisam imao džakuzi. Imao sam neka pića, imao sam skakavnicu neku. Za padobranu. Šalim se. Čekaj, gdje stoje vrata? Da ću u sobi imati... Sam. U sobi ću... Luka, ti ćeš morat da sagradiš i farmu i ovu... Ja već farmu znam, da ću se vjerim tako da... Farmu, tamo, livadu, znaš da je ona cveća. Ok, ne zanima me sad. Da sadiš i još nešto. Dobro. Je knjigu i biblioteku. Ovo su lijepa vrata. Sad da vidim koja. Koja? Dobra su. Luka, morat ćeš da staviš prozore samo. Pestite da moja kuća nema vrata. Ne bi imala. Četiri, otprilike. Napravit ću runiku možda u sljedećoj epizodi. Ako danas završim. Kuću? Ne, sutra ću možda završiti kuću. Sutra završam kuću i onda... Ne mogu sutra i preko strana, mogu u subotu. Ja ću morati u subotu. Pošto snimat ću malo i na moru. Dobro, u subotu idem na more. E, tamo ćemo snimati svaki, možda drugi ili prvi dan. Ja ću se baciti na par. Da, ja nisam nešto važno rekao. Razvalite to subscribe dugme i razvalite like. Što je like, pitate se. Razio sam cijelo drvo. Što ti radiš ovdje? Pol pa sve. Razio sam jedno drvo ekstra. Zašto, nemaš drva? Ne, nego sam uništio jedno drvo jer mi smetalo. Jedim TNT-om. Da, a te trebalo 5 TNT-a. Šta pet TNT-a, bože, da uništim ovo. Znaš koliko ovdje, znate koliko ovdje bio drveta? Barem da sam tako snimao, ali videli bi da će od dana da se uđe na na kraju će biti od... irona.
Ne, vrh ovog... Vidi stepenice, najlepše. Sani, hop! Ja, i samo da znam da ja igram na telefonu. Ja ovdje se padio. To je moj video. Kako, imate Jacu Market, imate Happy Mod. Dobro, za Happy Mod taj nisam znao. Happy Mod isto. Samo Happy Mod ukucate i to je to. Isto kao Jacu Market na Google. Došlo je glupo. I ovo... Ja ću još malo snimati. Kad završim dva sprata, odu ja da spavam. Luka, hoćemo da spavamo? Ne. Luka... Jel samo trebaš... Što si? Komando. Pa što si to uradio? Sad ćemo mi graditi ovo 5 godina i 5 dana. Nisam ovdje stavio blok. Samo... Dobro je. Ne učite, učite je ponovo. I zapratite njegov kanal. Luka Programer 285. Da dođe barem do 30 subscribera. Već imam 23, 1, tako nešto. 23 ili 21. 24. Ne. Imam 21. Evo. 8, 24, sad imam 21. Ovo ću možda staviti i na njegov. Možda ću vam staviti ovo na njegov kanal. Pošto i on je bio ovdje. Da. Svaki put će oni biti sa mnom. Možda ne svaki put. Kad ja budem gradio skroz gore. Tamo. Tako. Sad da pokažem moj skin. Jel dobar? A, nije. A, nešto sam lupio, ma nisam lupio. A dobar je stvar, skin. A moj? Uj, tvoj... Plavac, brale, ko... Ko da se namazo... Ne mogu ni da kažem. Vodom. Da. Ali, ne onom vodom koja, gdje se kupa. Nego zaleđenom vodom. Star. E da kupte diesel vodu. A što dizel vodu? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, ti si isti ko feferoni. 1, 2, 3, 4, Luka, znaš koliko se mijenja ime na YouTube-u? Znam. 5, 6, 7, tiš me promijeniti. Čekaj. 3, 6, 2, 8, 5, trebalo jebem ti kite u dupe. Mrš. Bukala sam ga iz jednog udarca ubio. Dobro. Jednim udarca sam ubio Pitera. Dajem da sam ja postavio se. Rukom. Još rukom, stani. Ovdje mora biti. Što, ja neki cheat. Da ću mi biti baklje, pitate se. Ja neću koristiti ovo, ovo mi je samo bilo za TNT. Evo vidite, tu TNT. Ovo mi ne treba... Luka, ti... Sa svojim zapalim kuću! Čekaj, šta? Pak zapaliti kuću ovako! Čime? Sad ću ja tebi da zapalim kuću. Sad ću ti... Ne može to me, ti me se zapališ. Ni ti, ni ništa. Ej! Šta mi ti radiš? Da. Zapalit ću tebe. Ne možeš. Evo da se malo... Evo ja ću to staviti u svojoj sobi. Ovo mi nije soba. Sledi... Ime, to ti je za kamp. Sledeći sprat je moja soba. Kad završim ovo Emerald, Diamond soba je moja. I... Sani, da li da... Neću ja praviti, nego ću ovaj... Ovo je smotano. Ovo je Steve 2. A kad... E, nekad ćemo igrati neke Minecraft mape. Preko... Da. Sjebao sam cijelu kuću. Porušio sam je cijelu. Imamo neke koje smo igrali. Vidio sam ja te... Da, ja sam imam jednu mapu. Baš je dobra.
Da, i nisam skonto kako može. Da, a ima Nemanja još jednu koju nisi ni igrao sa mnom, nego nisam skonto šta treba se uradi. E, sad pogledajte ovo. Znaš šta vam ovo liči? Čije? Stani. Čije moje? Ne. Luka? Da? Stani. Sad da napravim tig. E, ovo vam liči na tig. Me, kako ti se sviđa za sad makuće? Dobro je. Ha? Dobro je. Ja sam napravio tebi tig. Jesi napravio cijelu kuću? Šta? Ne, nisi. Šta si mislio, cijelu kuću sam napravio? Pa vidi kako god ti izgleda, kako da sam napravio cijelu kuću. Da, vidi. Kako da sam napravio cijelu kuću. Sam što nema još krova i to je to. Se sjećaš ono moje preživljavanje što sam imao ono, dijamante skroz, što sam pao lavu i plako nam stop. Toga, imao steg dijamanata. I još 8 dijamanata tu. Ja padnem u lavu. Ne. A ja ti otišao bio onda u kreativ. Onda sam ti ja otišao u kreativ i uzeo dajmonde i rekao ja ovako i ono što se sve imao. Ja je rekao, e Luka, ja sam sve ovo napravio sam. I zaradio. Zaradit ću da sam pare. Ja mislio da ću zaraditi pare. Sjetiš ono što sam upecao? Ono što sam pecao ribe. Ti pecao ribe, kuda nisi... Normalno. E, i prodavao sam ti ribe. Da. Jedan dijamant stek riba. Da, a samo villageri tu. E, villageri. Nemanja, tu peško je došao kod mene. Odvrlo. Ovaj. Što? Što da vam pokažem ljudi? Došao neki vajar s lamama. Oh my god, vidite šta ti daje. Šta ni? Daj to kemčiće neke. Te da im koje. Hoći daj ti ovo. Da ih hraniš. Stani. E vidite, neki čoban došao kod njega. Čobane, gdje je čoban? Nemoj da se ubio čobana. Neće ga ubio, moće ga... Za... A šta se pitaš, šta da ja pokažem gledalcima čobana? Ja tu ubio sam. Ovo nisi. Ne dam. Nemoj tu da ubijaš. Ubio si Miliča! Sve sam ih kupio, ne trebaju mi. Dobro, samo, evo, bio je plav. Stani, ovo ne treba tu. Tu njega, bio je plav. E, tako ja opisujem. Ono, bio je plav. Bio je plav, debel i ružan. Pa to je villager. Da pogledam, villager. Koji prodaje lame. I svašta nešto glupo. Ostavite like. Naravno. E, ako hoćete da radimo neke zamke, ja njemu ili on meni. Ali ne smije se da se znam. Dobro, ali ne možemo da umremo. Namestili smo. Da, jedno da mu porušim kuću. Nema tog! Ali može kao ona zamka da može da se ubije. Okej, kuće nećemo da rušimo. Pošto ja bi se toliko iznervirao da bi polupacao celu zemlju. Nina, znaš šta sam planirao? Duzem nešto što sam vidio što Igi uradio Ceriksu. Tu zamku i bunić. Joj, nema šans to da si mi uradio. Kako? Video sam, danas ti si to gledao. Video sam tu zamku. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Joj, šta ja sve rušim?
4, 5, 6, 7 i 8. Ovdje. Sad da odem u kreativu. Sad da uzmem iron blokove pa ću otići u kreativu. Stavim, mučimo ova drva jebota. Sad. Gdje su iron blokovi? Neću ih naći nikada. Ovdje. Iron blokići, gdje ste? TNT. Ej! Evo da sam ih ručio kuću. I enchanting je također trebaš. Ovdje sam ne trebao. Luka, treba ćeš i enchanting da napraviš. Znam. Ne znaš. Evo, umjesto čega ću. Ma, umjesto ničega. Stani. Samo da uradimo ovo. Šta ti radiš ovdje? Stani. Sad ćeš šutnuti, bra. Sada mogu da te ubijem. Opa, ja mogu da namestim, ali ti nisu survival. Sad nek se zapali ovo drvo. Ko je sad drvo? Palim drvo. Možda ti pomognem, stani se, nemoj ništa palić, nemoj ništa palić sad. Sad ću ja da ih zapalim. E sad sam zapalio. Ne, ne tu! Što? Koju jedem? Vi zapalio sve ja. U stvari možeš. Ne diraj više ništa, ništa da nisi zapalio. Pa, imao štejg. To baš sam vrat uništio. Od svih mogućih stvari ja potrefim na vrata da ih uništim. Pa ne, vrlo. Ne, vrata, ne, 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 ne. Gdje je ovo? Ko? Jeste vi vidjeli to? Umjesto da uništim ovo. Kuda? Ja uništim. Ja uništim memory block. Konju, jedan, šta mi stavljaš ovo? Da govori. Ja sam ti je stavio. Ubio sam i ovcu i tu malo. Ali si normalan! Jesam! Ne nisi. Sad da indalje mogu da prođem. Kako je njeno što se radi? Da, da. Cegovi. Sad ću uništiti cegovi. Nemoj da mi uništavaš cegove! Ne! Ej, jesi normalan? Ti znaš cegove? E, vidimo pokvariti cegu ovdje. Evo ima, e, ima i ovdje rupa. Dođi, dođi, znaš rupu. Znam gdje ima rupa. Dođi, nemoj. Tu imaš rupu jednu. To ste joj nisam. Tu imaš rupu. Ujevo. Pa ne, tu. Znam. Ti stavio sve pored sebe, ja rušit sve pored tebe. Jeste joj nešto uništio meni? Ima ja, ne ruši ništa. I šta ovo lete opet neke? Učice. Ej, napsuj mojim videima. Uništio si mi kuću! Što sam ti uništio? Ljudi, upišite u komentarima da li sam uništio kuću. A šta je onda ovo? A? Šta je onda ovo? To si ti uništio, tam, tam, gdje sam ti ja kriv. Morali smo zapalimo i ovo drvo. Da, i pada kiša, ja sam zapalio drvo. Ne znam kako će goreti. Ali ne znam kako ćeš ti goreti. Ne možeš da gori. Imaš jedno iznenađenje u kući. Šta, iznervirao? Ne! De. Water clear. Evo ga. Dan bez kiše. Nisi opet stavio kišu. Ubiću te. Nije kiša. Znam, ali nemoj ti da namještaš ove sve.
Zašto? Vid zombi me napadaju. Evo, zapalio sam drvo. Kad pre mrak! Ona stvar, kad pre mrak? Kad pre mrak, bide? Ti si ga ukucao, ti še ne lijemo. Ja ništa ne znam, je li time to ili? Gori drvo. Nemanja vidio, ova drva ne mogu da izgoreti, levo. Koja drvo? Ovo jedno drvo ima sa svih strana. Ne može, i od dole ima i sa strana, od ovdje drvo ne može zapaliti. Pogledaj, ovo drvo ne može se zapali. Da može. Bum. Zapalilo se. Šta gori sad? Šta? Gledam, nešto šuje gori. Pobrala je gol. 3, 5, 6, 7. Jedan, dva, tri, četiri, pet, šest, sedam, osam. Konju, jedan šaš. Što si stavilo? E, ne uspo mene. Rao. Ne uspo mene. Neću ga spomenu. Ne volim ni dijamante, ni emeralde. I kada se ono penje u kuću? Kad ti se oći u kuću tvoju. Gde? Pa kroz ovaj tvoj prolaz. Pogledaj ovo. Pogledaj ovo. Pogledaj na mene. Kokoška. Pogledaj ovo. Ne, pogledaj kokoška. Sali. Pomeri se. Vidite. Nisam ništa zagradio. Vidite. Ovdje da mi se popne. Eto, popim. Ja, ubio si. Ako se poble! Skaču po meni. Ne mogu skakati! Et popravo se. Ja je gurno. Mrtva si. Samo nemoj da je daješ da ide uvuda, tak da... Pa... Zagrad... Pa ja mislim ti... Ona otišla, okej. Okay. Otišla je. Otišla na raj. Ljudi, ja možda neću raditi ono, džakuzi. Ne, radit ću, ali moram, skroz dole će mi biti kuhinja. Da, skroz dole mi je kuhinja. Ovdje će mi biti, da razmišljam. Radit ću i razmišljam. Blue Diamond. Dobro je. I ovdje za svaku sudu. Za svaku. Ja ću posle ovog videa promijeniti ime. Čega? Luka, ti ćeš morati promijeniti ime. Rekao si da znaš! Znam. Mislim sam... Čekaj. U čemu mislim? Na YouTube. Znaš ili ne znaš? Znam. Vidite, ja najbrži. Sad ne da li mogu se da prođu. Šta će mi biti druga soba? Ljudi, pišite u komentarima. Obavezno. Kako će se zvati sam?
Stani. Neca gaming. Neca pereca. Ma šalim se, neca gaming. Prvi put da snimam nešto drugo sam Robloxa. E, ova soba. Znate koja mi je? Soba. Ova soba. Ljudi, ja nikad neću se vratiti u kuću, vidite? Soba? Evo ja ću vam s tim. Ja znam ko vam je. Luka, ko je... Ne. Sad. Morat će da mi bude... Ja ovo nikad neću raditi, dakle ovo neću. Još minus 3 bloka. Šest blokova. I onda tu od tog sprata stepenice do terase. Da, može. Pojebem. Zvijete što psujem. Da dođe jednog dana završite ovaj klip. Da, ljudi, ja ću ovdje završiti video. Ako vam se svidio, ostavite like, sve, i čao.